Jedna od najznačajnijih kulturnih manifestacija u Pirotu, Salon knjige i grafike, održana je 23. put uprkos svim organizacionim problemima koje je nametnula epidemija koronavirusa. Verujem da su naši sugrađani zadovoljni ovim što smo mogli da im prikažemo tokom 23. salona knjige i grafike. Kao što znate, on je podeljen u tri celine. Imamo ovaj izložbeni deo, izložbeno-prodajni deo. Taj iskreno je mogao da bude malo bolji nego što jeste, ali moglo je da se zaista nađe dosta kvalitetnih knjiga. Drugi deo je su promocije knjiga. Ove godine smo imali zaista mnogo toga da čujemo. A treća stvar je, naravno, konkurs za kratku priču. I to je bila, mogu da kažem slobodno, da je to najbolja stvar koja je bila na ovom salonu knjige i grafike. Imali smo preko 300 autora koji su poslali preko 500 priča. Zaista sam ponosan na Dom kulture i na sve vas poslanike oko ovog sajma što smo našli načina da ipak održimo kontinuitet održavanja sajmova. I to je zaista veoma vredno i za našu tradiciju, ali i za ljude koji se bave kulturom i za ljude koje vole pisanu reč i knjigu. Da mogu da kupe knjigu, da mogu da prisustvuju književnim večerima, da vide šta je novo u toj oblasti, a posebno je zadovoljstvo zaista ovaj konkurs za kratku priču. Tradicionalna sajamska priznanja ove godine dobili su svi izlagači. U znak zahvalnosti za podršku salonu i učešće, priznanja su dodeljena izdavačima Akija Mali Princ i Maki Buk iz Beograda i izdavačkoj kući Riznica knjiga iz Niša. Pisci Dejan Stojiljković i Vule Žurić od 500 priča pristiglih na konkurs Doma kulture izabrali su tri najbolje. Prvo nagrađenu pod nazivom 2 dinara napisala je Olivera Mitić iz Beograda. Druga nagrada pripala je Marijani Jelisavčević iz Novog Sada za priču Lord Subtitles, a treća Zoranu Grujiću Gruji iz Mladenovca za priču Pustoš. Pored treće nagrade, zaista sam oduševljen Pirotom, urednošću Pirota, ljudima, tako da dve nagrade nosim iz vašeg grada. Velika mi je čast, pošto među ljudima, naročito mladim ljudima koji pišu prozu, ovaj konkurs važi za jedan od najboljih u zemlji i velika mi je čast što sam dobitnik ove nagrade. Jako mi je drago da sam osvojila prvo mesto na konkursu i nadam se da neće biti poslednji. U zborniku Najbolja kratka priča Pirota 2022. objavljene su i tri priče koje su napisala deca sa smetnjama u razvoju iz Knjaževca, članovi tamošnjeg udruženja Živeti zajedno. Ja ne mogu da vam iskažem zadovoljstvo što smo ovde sa vama. Veoma sam uzbuđena zato što je naša misija da naša deca budu uvek i svuda vidljivija, da budu integrisana u socijalni miliju u kojem žive. Velika je čast stvarno, mi smo negde 17 radova poslali, znači svi koji su mogli da bilo šta pišu, su pisali i tri rada u jednom zborniku, to je velika, velika čast. Organizatori salona se nadaju da će ova značajna manifestacija sledeće godine biti organizovana sa mnogo više izlagača uz više promocija i pratećih programa na starom mestu u Hali Kej.